Tim, aj malo. Opa, i ovdje Marko. Pazi tu Marko. To nam beži na stiču. Evo se ispred, evo, viš to? Bravo. Bravo. Evo, hvala, dođi. Malo se. Pazi izgled. Malo se, dođi. Da. Što ja rekao koji prvi. Malo se. Od peta ne govori, neću da ga kažem. Dođi, ajde, bravo. Dođi. Pusti. Mrtav. Bravo, malo. Stavio Marka nekoga. Ajde, to već možda bude, ajde. Pa znam. Uđi. Malo. Bravo. Opet sam betonac. Malo. Zašto ti kažeš tamo dalje, majke? Malo si, bravo. Tražimo van. Malo si, bravo. Ali vidio sam da pao sigurno, nema šta. Da bio efektom. Efektom A vidio pogledom. sam da je išao pravac od njega, znaš. Malo si, bravo. Ali gledam sad od prilike. Da. Čestitam. Bio Pusti. zicer prvi metak. Odakle? Odavde si digao. Dobro, nije bio baš mnogo blizu. Pa vidim ja da nije, ne znam da si. Aha. Ti mi opet vidiš sekundu. Evo, ovo je lepo. Ti mi, što duže. Ovo je prelepo. Dale, gledaj. Stop me. Bravo. Dobro, za malo pogledaj ljudi. Bravo.